ciljem uvažavanja individualnosti svakog deteta, saosećanja prema drugima, poštovanje prava deteta kroz zajedničke aktivnosti i razvoj fine motorike, danas su organizovani aktivnosti u školi Mladost u okviru obeležavanja Dečije nedelje. Radionicu za decu starijih razreda održali su predstavnici Centra za socijalni rad, a organizovana je i likovna radionica sa učenicima 3. i 4. razreda koji su pravili igračke od različitog materijala. Ova nedelja i ovaj dan je posvećen deci, pre svega deci sa smetnjama u razvoju, deci sa invaliditetom i deci koje pripadaju osetljivoj grupi. Naravno, dečije prava su nam uvek u fokusu i da obezbedimo deci sve ono što nam je potrebno za bezbrižno detinjstvo, za bezbrižno učenje, rast i razvoj. Tu smo mi kao odrasli da na neki način imamo u vidu sve različitosti koje postoje i da izađemo u susret svim potrebama i zahtevima dece. Nastava u školi, prema rečima direktorke, realizuje se nesmetano u skladu sa epidemiološkom situacijom. U našoj školi, s obzirom na mali broj učenika koji su u školi, nama su odeljenja od 4 do 6 učenika, nastava se organizuje kroz prvi model, to je neposredni rad u školi. Svi učenici dolaze u školu, izuzev onih koji imaju pravo da zbog zdravstvenih problema uz priloženu medicinsku dokumentaciju budu na online nastavi, a imamo i učenike koji takođe zbog zdravstvenih problema imaju problem nošenja maski, tako da oni borave u školi bez maski. Vodimo računa i o fizičkoj distanci koliko možemo, jer to su ipak deca u pitanju. Sve aktivnosti u školama povodom Dečije nedelje realizuju se u skladu sa epidemiološkom situacijom i pridržavanja mera prevencije.